Ločom je prvi do zadnje, pesama komponovao za njega, od ovih hitova koji će večeras pevati, a sve velike koncerte, njegov je svirao već, kažem, 35 godina, znači, postali smo kao jedna porodica, da tako kažem, vratili smo zajedno, družili se, sarađivali i kroz muziku, i kroz futbal, i sve ostalo, ja sam uvijek čuveno je stranu registraciju, što sam zavio za Srbije i će su tako neka nezaboravna druženja. Ali on je jedan, po meni, ja sam radio sa svim pevačima i ove narodne muzike i zabavne puno, a i urednik sam u PGP RTS-u već 35 godina svima, ali Miroslava moram da izvojim uvijek kao saradnika. Prvo zato što smo najduže radili, a drugo najlakše za saradnju. Najlakše za saradnju. Svi su ostali sigurno ok, ali ja smo nešto drugo posebno. Kao Božić i Badnji dan, što bi rekli, vezani smo i ono, kad se neka desi da ja ne odem na neki koncert zbog nekih obaveza i tako dalje, dogovor sa njima, ali oba publika već navikla na nas dvojicu zajedno i onda je već to nešto čudno ljudima. Nadam se da će večeras biti jedan sjajan koncert, dobro druženje, dobra žurka, kao i svi drugi, naravno. Posle ovoga imamo veliki koncert u Guči na Samoletu Mači 14. augusta, da, na zatvaranju u nedelju, zajedno sa Severinom, on ima svoj koncert i naš, a na otvaranju 10. djececa jer ima čepa, tako da se radujem u tom koncertu jer uvek budu jako lepi koncerti i jako posvećeni dođu tu pobediše sa 3000 ljudi na koncert. I sve toga imamo puno koncerta po Bosni, po Hrvatskoj, sad ko uvijek bili u Poreču, baš jedan sjajan nastup i tako dalje. Za jesen pripremamo neke nove pesme, pa onda onaj tradicionalni koncert 10. decembra u Sava centru, dva dana, 10. i 11. I tako, mi funkcionišemo fenomenalno, slažemo se lepo, razumemo se jako dobro kada je u pitanju muzika i uopšte život i, kažem, jedna dugogodišnja izvanredna sam. A ja inače volim i što i Miroslav malo pre reče, čuo sam kad god prolazimo za Bugarsku i uvijek svratimo u Pirot, na ručak, večeru i tako dalje, ti specijaliteti su čuveni. Danas smo isto bili na ručku kod Piroćanca čuvenog, sjajna klopa što bi mi rekli, hrana. I Pirotje su jako gostoljubivi, preosjetljivi i tako dalje i tako dalje. Dolazio sam ja ranije još, pošto sam ja dugo u fudbalu i gledao sam dosta utakmica Radničkog dok je bio u drugoj ligi. Sad se ponovo vratio u drugu ligu, to me posebno raduje. I posebno me želim da pozdravim velikog prijatelja Živkovića koji je trener Radničkog iz Pirota i da čestitam ulazak u prvu ligu. Pirotina će bio jako futbalski grad i nadam se da će biti ponovo. I kažem, eto, Pirot je stvarno onako jeste malo odaleko od Beograda i ima svoju dušu, ima svoju neku atmosferu i uvek rado dođe.